I kad su me god na raznim funkcijama pitali šta je to osnovno što treba u Srbiji da se promeni, ja sam govorila da se koriste naši resursi. A naš osnovni i najveći resurs u političkom životu, u društvu, u Srbiji su žene koje su pomalo zapostavljene i da budemo sad iskrene, ima nas ovde puno, malo i sopstvenom krivicom. Dakle, Srbija će moći da pravi dobre korake kad bude mnogo više žena na najodgovornijim pozicijama i u obdaništima i u školama i u sudstvu i u zdravstvu, gde nas ima neuporedivo više, ali ne na rukovodećim mestima, i u parlamentu i u vladama.